Joj, kad će više da bude kraj ovog odmora? Dosadno mi je, smaram se. No, čak 15 minuta traje. A šta ste se usedele? Prošetajte malo po školi. Ne. A šta? Šta se šetam kad nema koga da gledam sve jedno? I dosadno je. Moramo mi da se šetamo, jel imate neku drugu ideju? E, ste čuli da se krenuo na zumbu? To je mešavina plesa i sporta. Stratu! Da! Hajde, da ćete vam pokažemo projektor. Hajde da pokušamo.